Na završnoj konferenciji projekta Zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona predstavljeni su rezultati realizovanih aktivnosti. Najznačajnije aktivnosti koje su sprovedene u protekle dve godine jesu izgradnja ekoplaninskog kampa u selu Dojkinci i nabavka savremene opreme koja je predata javnom preduzeću Srbije šume šumskog gazdinstva u Pirotu na korišćenje. Što se tiče ekoplaninskog kampa, ovom prilikom urađene su staze, pristupne rampe, urađena je nova česma, senik, mobilijar za decu, kante za smeće, klupe, osvetljenje, parkovske površine su uređene, zatim urađena je i učionica na otvorenom koja će se koristiti za dalja različita predavanja na temu zaštite životne sredine. Što se tiče nabavke opreme, nabavljena je oprema za istraživanje biodiverziteta na Staroj planini i oprema za elektroribolov i ona će biti dalje korišćena za različita istraživanja na Staroj planini. Ovaj projekat je svakako održiv, naša saradnja će se i dalje nastaviti sa našim partnerima, održavat će se različite radionice, edukovat će se deca na tom prostoru ispred Karaule Dojkinci. Grad je projekat realizovao u partnerstvu sa Tehnološkim institutom akvakulture iz Montane iz Bugarske i Centrom za razvojnu inicijativu i podršku Novitas iz Pirota. Sa velikim zadovoljstvom mogu da konstatujem da smo uspešno realizovali projekat, imali odličnu saradnju sa partnerima. Centar za razvojnu podršku inicijativu Novitas je imao aktivnosti u smislu promotivne aktivnosti i istraživačke aktivnosti na projektu i tako imali smo odgovoran, da kažem, posao da obavimo istraživanje što se tiče biodiverziteta na Staroj planini. Imamo ovaj katalog koji će danas biti podeljen učesnicima koji je jako kvalitetan i nadam se da, kažem, daljoj saradnji. Vrednost projekta za grad Pirot je oko 160.000 evra.